ti, mano. A mene zna. Ma tebe Ko je znam. Cundić? Zna. Sa mnom ide u razred. Pa iš sam zbura. Začepi! Aj pisti. Molim, Dobro večer. svi je Arjan. Ma koji Arjan sad pak? Zovem iz umirovljeničkog doma. Vesela Roda. Dobro. I mi smo tu u Zagrebu i mi bi htjeli vašu naftu iz Ivanića donirati. A čuo sam da vi imate nekakve veze tu i sad bih ja vas pitao kako mi možemo tu naftu dobiti od vas. Joj, daj me nemoj sad zajebavati. Oprostite, moj kolega iz sobe, Ivan je malo uman, ima ovoga, znate, one staračke probleme sa dizanjem tlaka i dizanjem, znate čega. Malo je bolestan, nemojte njega slušati, slušajte mene. Ovako, zovemo vas da vam predložimo, mi, znate, petak je, sutra je subota. Pa ako bi nam mogli donirati nekih litara, par litrica likerov. Mislim, ništa, znate, za staračke feštice, onako, da se malo drmnemo. Može, naravno, bez problema. A mi bismo još malo i vodke naručili ako nije problem za našeg frenda iz HŽ-a. Kojega? Jedan starac radi u HŽ-u, već punih 60 godina još nije odustao i slavimo njegov rođendan sutra. Ne, moraš mi reći ko pa ćeš dobit. Zor... Kak? Ma Zoki je malo star pa onda Zoran možda ga znate. Znam. Za njegovog starog koji se isto zove Zoran koji se sad prebacio na HŽ. Dobro. Jel može, gospođo? Ma može. Bez problema. Evo ga, možete... Prostite na smetnju, ali ja imam još jedno bitno pitanje. Dobro, koja dva idiota, kaj vam je dosadno? Kako ti znaš da smo nas dvojica? Možda smo nas trojica! Slušaj sada, imam jedno very važno question. Slušaj sad ovo. Gdje bi trebali postaviti atomsku bombu da raznesemo all Republic of Croatian? A da ti sebe, da i sebe raznesi. Ne mogu sebe raznesti, ljubice moja draga. Kad smo mi iz Libije. Kaj? Ne slušajte ovog papka koji se tu bacuje. Slušajte mene. Dobro, ko mene zajebao? Kaj vam je fakat dosadno tak? Pa nije nama dosadno, mislim, je tu u staračkom domu, može sam domine igrati to, ali trebamo liker. Mislim, možemo jebati, ali šta ćeš jebat hladno meso? Tako je, ne volimo mi ove naše stare babe sa visećim sisama do pola. Dobro. Ok, dečki, sam vi uživajte. Hvala vam, moramo i drkat na vas. Ajde, bok. Bok, ljubice. Bok. Gute Nacht.